prestižnoj galeriji Mira Persolje u Milanu u toku je izložba slikara Mihajla Miše Krapceva. On je naš gost ovoga jutra, i slikar i pisac, dobar i sa četkicom u ruci, ali i sa perom u ruci. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar jutro, dobar dan. I dobro jutro i dobar dan, zavisi kako kome. Neko od gostiju kaže dobro jutro, neko dobar dan, ali nisam dobro. Nije veoma jutro. Veoma jutro. Kao po običaju. E ovako, da se mi vratimo odmah da počnemo da pričamo o izložbi koja još uvek traje u Milanu, sve do kog datuma? 30. aprila. Do 30. aprila. Naime, otvaranje ove izložbe je bilo veoma, možemo da kažemo, originalno i zanimljivo. Profesor Giorgio Grasso, koji je inače najpoznatiji italijanski istoričar umetnosti, ali i kritičar, je otvorio vašu izložbu. Rekao je, na stotine umetnika nas svakodnevno kontaktira, žele da izlažu ovde upravo u ovoj galeriji, ali mi smo izabrali Mišine slike. Vaš pokret je nazvao revolucionizam, to je nešto što smo prvi put imali prilike da čujemo. I par njegovih reči sa otvorenja, kaže, umetnik uspeva kroz svoja dela da prikaže okom nevidljivo, ono što vidite samo u snu. I sve to polazi za rukom ovom velikom umetniku poreklom iz Srbije. Dela Miše Mihajla Kraceva čine život i sve nas i samog čoveka lepšim, jer vas zavede bojama, maštom, umetnikovom ljubavlju za životom, za prirodom, za estetikom. To je nešto što retko pronalazim u umetnicima. Tako da iskreno čestitam našem umetniku što je napravio ova dela koja su predivan doživljaj za oko i koja treba da gledamo svaki dan. Eto, otišao sam u Milano kao mišeista, a došao sam kao revolucionista. Da, različiti pokret. Tako je bilo. Šta to jednom slikaru znači? Ovakve reči, ovakve... On je zaista, sa čarom stranom, je zaista puno znači. Ja sam dosta očekivao da ovo izložbe, ali mi ovo značilo mnogo, mnogo. Pre svega, da bi me se reprezentao zemlja, drugo. Ne dešava se često da naši slikari dobijaju ovakve kritike. Ne želim da budem lažno skroman. Ja sam uvijek dobro slika, uvijek sam bio tu negdje u žiži pažnje. Drago mi se da što mi mediji se više pratim, se zahvaljujem svima na tome, jer zaista dobio sam adekvatnu podršku medija, mogao bih reći tako, i zahvaljujem se svim medijima na tome. A meni to slikarovo znači da ću ono staviti da radim i dalje isto. U načinu da radi dalje će biti Miša ista, a za revolucioniste ćemo vidjeti. Evo, možemo da kažemo na neki način i da je umetnost postala onako dostupnija širem krugu javnosti. Moja umetnost, da, ja sam skoro izjavljivo da je naše slikarstvo čvrsto kako, zato što oni su napravili nešto nerazumljivo, nešto što publika ne shvata, što je potrebno da se prevodi. Ja volim ja sam ponosan što su moje slike takve da su uvijek sami ljudi dolazili, da su oni uvijek sami privlačili publiku i skupili se. I možda je to najbolje definisala jedna vaša koleginica u penziji, to mi je jedna možda najdraža rečenica, ja ne volim da citiram, ali ona je rekla ovako: da li ti znaš iz dvije svesti nokte zašto ljudi toliko vole i toliko kupuju tvoje slike? Sam rekao, ne, zato što je na tvojim slikama esencija života, a ti si jednostavan i jedinstven, to je najteže. Mislim, ja shvatio da, to je zaista tako. Jeste teško biti jedinstven, biti jednostavan, biti, kao što sam rekao, jedinstven ili poseban. Za vas kažu da jeste slikaš čiste emocije. Iskreno, ja i kad slikam i kad pišem i uđem u neki trans, ja tada ne znam koliko je sati, to je neko drugo vreme koje teče, i da nije tako, ja to ne bi radio. Ja drugčije ne znam. To sam neko i umila. Čuli smo, dakle, i Grasso je, šta je Dušica je pročitala, između ostalog, šta je rekao u uvodnoj toj reči, a šta je publika rekla? Pa publika je dosta, kao i uvek, oni su prilazili, sam mogli da imam dešna slika, vodili smo na slike do slike. Mi smo imali tamo neki poziv, jedan uticajnih ljudi, zna Dušica, mi smo bili zajedno, gdje god sam bio, ja bila i ona. Dakle, mi smo bili na nekim uticajnim večerama, zvali smo s kojih kući, neki prilično važni ljudi, ne bih spominjao sada. Imao sam i medijsku pažnju, sam dobio TV Lombardija, napravila mi jednu malo veću emisiju o tome, ali će trajati pola sata, kako čujem. Bilo je dosta tih natpisa u italijanskim novinama, magazinima. Sve je počelo nekoliko dana pred izložbu, to i Dušica zna. Izašao jedan italijanski blog. Dobro. I posle jedno sat vremena mi smo našli oko 100 veoma hvalospevnih komentara. Da sam shvatio da se to Italijanima veoma napada. Onda kada smo došli... Ovo inače da kažemo, profesor. A ovo je gospodin Grasso, ovo je gospodin Miro Persolje. Miro Persolje, vlasnik takve galerije. I kada smo došli večer pre same izložbe, mi smo odbili nego drugu izložbu, rekli su mi da
da osjetiš kako to izgledi. Tu je bio Gracija, moram priznati, imao sam trema. To je zaista veliko ime. On je jedanput sve zaustavio i rekao, pozvao na fotografiju, rekao, a grande internacional artista, grande artista, i uzeo da slika sa mnom, ja sam malo bio zbunjen. Onda kad je nastavio tu maniru i se trada, onda sam shvatio da smo nešto radili. Dobro, ono što je bitno jeste da je nakon samog otvaranja ove izložbe već usledila sledeća, odnosno sledeći poziv za još jednu galeriju u Milanu. Evo, ti si mi sjajno podsjetio, sam mi zaboravio kako jutro. Dobio zaista poziv gratis ponovo od jedne također uticajne galerije, ali to moram razmotriti pošto ima sad još poziv. Ima još poziva. Da, i nevjerovatno mnogo ljudi eto, se raspitivalo uopšte kod vas, evo ja kažem, bila sam tu prisutna pa sam mogla i da čujem o umetnicima iz Srbije, o Srbiji uopšte, šta je ja to, koliko mi imamo galerije. Ja sam rešio jednu stvar, da uradim, ali neću sam mnogo, to ne sam neću natoknuti, ja ne želim da budem sebičan u ovom međunarodnom uspehu. Ja namerevam i uradit ću dovesti te tu svetsku elitu u Beograd, kako to ćeš misliti uspot. Imam neki plan, ali ne bi sad o tome. Mi smo zemlje, na primjer, u Romsku sam ja primetio da je veza Srbije i Italije pre svega. Mi smo dve zemlje sa najlepšim freskama u istoriji čovečanstva. Ubedljivo, znači bez konkurencije. I vidim taj uticaj na sliku upravo onih revolucionista, kako ih je nazvao Grasa. Šta je revolucionizam? Revolucionizam je vraćanje lepog u slikarstvo. Znači ja, kao što ste primetili, ni ja, ni ti drugi slikari, ne mi slikam otkinute glavi, izvrnuti iz opačene stvari, morbidno, nešto što bi neko morao da prevode. Znači naš slikar nije potreban kritika da kaže, slikar je hteo da kaže to i to, ne same priroke, same govore i same sebi naprije pažnju, što mislim da je svrha umetnosti za ne. Vi ste doneli nam ove tri slike u studio, meni se najviše sviđa ova treća, odnosno ovaj lav. kao što kažete, ne treba da mi objašnjavate šta i kako, već mi priča priču. A imamo mi još jednu glava. Da, imamo još jednu glava. Ne, kao što rekao u najavi, vi jeste i slikar i pisac. Napisali ste i tri knjige do sada, jedna je ovdje na našem stolu. Da li je istina da za ovu knjigu Kriv jedan nacrtav lav iz zabavnika kad ste imali 20 godina? Isti izvanredan novinar, ovo je zaista svaka čast. Ja sam samo jednom rekao, ne pamtim kada, bravo. I ovo se zvali moj najbolji drugovi samo. Svaka čast. Da, ja sam volio stare zabavnike, da li istina da sam pred, što bio 31. decembar, ja sam listo zabavnike, video sliku lava i glavice, odjednom je došla priča i sam počeo da pišem. Ali taj rukopis staje u fioc? Dobro, taj rukopis staje u fioc i taj rukopis to su bila na teške vremena, onda su razni pevači pisali, onda su... Ja ne bih o tamo sad. Dobro, a jel mi za predstojeći sajam možemo da očekujemo konačno nešto što se najavlja? Očekujemo novi roman koji se zove Velma raznostat ideja ili prosti anđeo slučajnosti, to je sve naziv, također iz 85. Tek iza toga idemo ono što sam pisao sada. I očekujem monografiju izdanju Momčila Moša Todorovića na koju radimo sada, pa se Milano intenzivno i to je to. I samo jedno pitanje, da li obećavate da ćete prvo kod nas ovdje u jutarnjem programu predstaviti sve svetske umjetnike koje budete doveli? Ako ikada napravili, ja to najtvršće obećam. Hvala. Držimo za reč. Hvala vam. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa i što ste oplemenili ovo jutro. I ukrasili.